Ovaj program sadrži plasiranje robe. Poštovani gledalci Arene Sportu, dobrodošli u novu epizodu naše emisije TV do Arene. Naš današnji sagovornik u maju će proslaviti 80. rođendan. Mnogo toga je prošao što kao igrač na košarkaškom terenu, što kasnije kao fudbalski funkcioner. Žurimo na zadatu adresu, a verujem da vi već pogađate ko je naš današnji sagovornik i sa kim ćemo razgovarati u narednih nepunih pola sata. Reč je o Vladimiru Cvetkoviću. Gospodine Cvetkoviću, hvala vam što ste odvojili vreme za Arenu Sport i za naš program. Ko je rekao Saši Gecu da u Loznici ima jedan talentovani košarkaš zbog kojeg je on iz Beograda došao da vas pogleda i dovede u Crvenu zvezdu? Generacija sa Sašom je bio jedan loznički đak i profesor Gligorić. I on je sa Sašom studirao ekonomiju zajedno i veliki zvezdaš i ostaje privrženik Zvezdi, kad god se nekom tom kraju pojavio, tada to nije javljao. Tako, ja sam bio prvi za koga je javljen i Saša je došao. Kasnije je bio, naprimer, Nikolić, isto čuveni Zvezdin, ja čisto iz Loznice. Tako da, znači, Dule Gligorić je praktično javio Saši. Interesantno da sam ja jedini igrač po koga je Saša Gec uopšte došao. Te 1959. ste došli u Crvenu Zvezdu. I ubrzo nakon toga usledilo je putovanje u Poljsku na jedan turnir. Zašto je on važan za vašu dalju karijeru? Pa mislim, to je ta varijanta životna, da sudbina mnoge stvari, odnosno sve opredeljuje bitne stvari. Evo, da nije bilo preloma ramena, ne bi počeo da igra košarku. Da nije bilo Poljske i turneje, znači to je već bilo 59. godina, septembar, jesen, oktobar. Mi smo tad imali neki incident koji je u ono vreme to bio veliki prekršaj za današnje vreme, šta rade. Neke srebrnjake su nosili, pa kupovali nešto u Beču. Ovi stariji, mi smo mlađi samo kopirali. I to se nosilo u Poljsku, neke najlon, marame, nešto. Uglavnom policija, neko je dojavio, policija je to provalila i mi smo prekinuta turneja i po povratku praktično iz Poljske ceo tim, osim nas trojice, je kažnjen. Trojice, bio je to moj kasnije kum Vičentić, Mića Belić i ja, tako da je, sam bio prinuđen da odmah u startu igram za Zvezdu. Zvezda je tada morala da, pored nas, mlađi pozove i starije neke igrače koji su pomogli da Crvena Zvezda bude praktično jedini tim u one Jugoslavije koja nikad nije bila drugoligaš, samo prva liga. Vi ste 13 sezona proveli da, u Crvenoj. 13 takmičarskih sezona i imao sam sreću, praktično samo par utakmica nisam igrao, sve. Nisam se razboljavao, nisam se povređivao, mnogo tako da, mislim, tri utakmice nisam odigrao. Bio sam poznat igrač koji ne voli odbranu, ali mi su i treneri dozvoljavali, pa sam često u kontru išao i imao sam taj šut unazad sa jednom rukom. Posle mi je rekao jedan tome da je trener Novićikog stvarno igrao protiv mene, nekoj utakmičnom turniru, i da je on to kasnije ubacio na Vicko. I tačno, evo, kad ja pogledam neke moje snimke i vidim neki koš Novickog dok je igrao, identično je to. Ja sam imao opet sreću, opet sudbinu, da ja par sekundi pre kraja treba da odlučim da li će Jugoslavija tadašnja da osvoji prvu medalju u košarci na olimpijadi.
Atmosfera... Jeste bili smireni ili se osjećali nervozni? Jeste bili smireni? Atmosfera je bila užasno čudna. 68. godina su Rusi upali u Čegoslovačku. I praktično je ceo svet bio protiv njih. I u sali 40 i nešto hiljada gledaca, svi su navijali za nas. Mala Jugoslavija protiv Sovjetskog saveza velikog i jake košarkaške sile. Tog momenta kad sam ja trebao da šutiram penale, svi su ućutali. Muvana. Mogla da se čuje. Naravno, igrači su me bodrili, da stvarno ostaje to zapisano da je Skansi rekao da će me nositi do Beograda na leđima, ako je... I sad šta je tu poenta? Poenta je da je veća šansa da daš nego promašiš, jer to vežbaš čitav život. Pre toga sam ubacio šta milion puta. A igrao sam za reprezentaciju 149 puta. Nikome nije bitno šta sam ja pre toga igrao, i dobre utakmice, i velike utakmice. Pazi, to je bilo i Balkanijada, i Mediteran, i Evropsko, i Svetsko. Ta dva penala, ali ja sudbini zahvalan za to. Zašto niste učestvovali na svetskom prvenstvu 1970. Ljubljana? Ja sam imao, ja ne znam šta je bilo, bio jedan veliki sukob sa Daneom, koji mi je na godinu dana pre svetskog prvenstva rekao nećeš igrati u Ljubljani. Ja sam se nasmeo, ne vidim, ne znam šta je poenta. Međutim, kad je trebalo se odrediti reprezentacija, Ranko ima pritisak kao trener, ne sme da me uzme. Ne da Danevu. Svetsko prvenstvo je u Ljubljani, Tito pokrovitelj, Dolan predsednik komiteta, pripreme na pokorije Ljubljana, to je javno u svim novinama, ne dolazi ovdje da igram. Ja sam tad konsultovao nekoliko naših političara, Branko Pešić, Draža Marković, oni su rekli, gledam, ne možemo ništa. Da evo, si igra na nekom drugom mestu ili u Beogradu, pa kaže, onda ne bi on igrao, on bi igrao, jer me ja ne bi postao to. I uglavnom, na pomirenju, u Ljubljani sam početak nekih priprema, pa je bila neka utakmica, ne zvanični priprema, nego u toku, za prvenstvo neka prijateljska, je pokušaj pomirenja. Bora Stanković, Želevica, Kristančić, Danevu i ja. I kažu, šta je problem? Danevu kaže, on ne može da igra. Pa kaže, koji je problem? On ništa ne govori. I uglavnom je na tome ostalo. I sad, Ranko nije mogao da me eliminiš iz reprezentacije. Znači, posle toliko godina i još uvek u dobroj formi, a bila je ideja da Daneu, praktično pokojni Trajko, ja se oprostimo tu od reprezentacije, najlazi sam mlada generacija. Ja nisam hteo da otkažem, Ranko ne sme da me izostavi. I to je trajalo dobrih 15-20 dana. Međutim, pritisak je bio tako u javnosti, pa o čemu se radi, pa šta je, pa kako je. Uglavnom, ja sam već imao tada čerku, meni je supruga da bila u drugom stanju, jer u maju je svetsko prvenstvo bilo, Rasko se rodio, sin Rasko u junu. Ja odlučim jednog dana i nazvim onako i kažem onako, ja otkazujem. On je to jedva dočekao, hvala ti. Uglavnom, znam samo da je Vladanko Stojaković na dnevniku rekao da je šteta, Vladimir Stojaković otkazao zbog da prepusti mlađima posao onom. 75. godine je bilo Evropsko prvenstvo u Beogradu, gde sam ja bio potpredsednik šampionata, Miljenko Zelec je bio predsednik. Ja sam kao bivši košarkaš bio zadužen za stare igrače, veterane koji su bili gosti. I među njima bio i Dano.
ja sam pravio prvo jednu zvaničnu večeru za sve, pa kasnije smo svi družili. Dana me prišao, rekao, izvini, kaže, bio sam u zabludi. Kako zabludi? Sad, više nije bitno. Bila je neka intriga privatna koja nema veze. I uglavnom zbog toga nisam igrao. Nije mi žao, mislim. Znači, ja gledam tako u životu na stvari. Sve što se desi, mora se desi. Kada sipam pravo gorivo, dobije lavovsku snagu. Lion Express Europetrola čisti i štiti motor, produžava mu životni vek, optimizuje potrošnju, a misli i o životnoj sredini. Lion Expert, jer misli na vas, auto i okolinu. Nikad nisam igrao kuma, ali seriju A igram sa kumom. Italijanska i sve ostale lige na betole.com. Igraš da dobiješ. Ole. Posle košarkaške karijere završili ste ekonomski fakultet, bili funkcionalno. Kako se dogodilo da 1. maja 83. dođete u fudbalski klub Crvena zvezda? 78. godine grad Beograd insistira, iako sam ja imao obavezu i neku zbog stana, da pređem i da budem jedan direktor Tašmajdana. Prešao sam i bio sam 5 godina direktor, da bi u vreme mog boravka u Tašmajdanu Šakić bio predsednik Zvezde i onda je Šakić me tražio da ja dođem, razgovarali smo. A interesantno, moram kažem jednu stvar, 5-6 godina pre toga, na plaži u Miločaru, Đorić je prvi moj ideju da ja dođem u Zvezdu. Đorić je baler. Znam se, malo mi je. I od 1. maja 83. do 1. juna, do 1. decembra 2001. 18. godina. Prvenstvo, kup, Bari i Tokio. 18 trofeja došta za 18. godina. 162 igrača tokom vašeg mandata je došlo u Crvenu zvezdu. Kako je bilo dovesti Pixija? Pa svakog velikog igrača, bez obzira što je Zvezda bila veliki magnet i dan danas je magnet, su velike peripetije, pogotovo što si u to vreme imao jedan veliki Partizan, isto, pa dobro, i dan danas je Partizan u Zvezdu, su veliki klubovi, ali imao su i druge velike klubove, Dinamo, Hajduk, Sarajevo, Vardare, Osijek, Olimpija, koji su takođe svi hteli dobre igrače. Naravno, kad se pojavi neko van serijski kao Pixi, onda je to najveća guža. I mi smo imali veliku bitku, jer u svakoj upravi je pitanje ko će prevagnuti, Zvezdaši ili Partizanovci, jer u svakoj upravi su, pored domaćeg, navijaju za Zvezdu ili Partizan. I, boga mi, pa skoro godinu dana smo se dosta borili, da bi na kraju nadvladali i doveli Pixija, koji je praktično jedno veliko zvezdine i u ostalom on je
postao i zvezdina zvezda. Dragan Kapičić u jednom intervjuu pričao da je dobio poziv od vas da mora da donese, ne da mora, da donese novac. Normalno, pa ni jedan igrač, bez obzira na silnu ljubav prema Zvezdi ili Partizanu, nikad nije došao iz ljubavi samo. Naravno, to su bili uvek određeni uslovi, materijalni, mislim, novac, stan, kola, ali dobro, to je tako. Pa i danas su... Ali Dragan Kapičić dao svoj lični novac koji mu je Zvezda kasnije vratila? Pa mo sve, pa to su bili pozajmice koje se uvek moraju vratiti, mislim, to nije... Pogotovo što se tu radi o brzini i o kešparama. A šta je prevagnulo da Pančev i Savićević dođu u Zvezdu, a ne u Partizan, ako su već imali dogovor? Pa to je interesantno, ali je, ja moram da kažem da to su dva slučaja koje su malo netipična. U to vreme predsednik Zvezde upravnog odbora bio Miša Slepčević, direktor robnih kuća. Jedan veliki privrednik, veliki zvezdaš. I on je uspeo svojim vezama, svojim autoritetom, naravno uz još pomoć Đajića i mene, da Pančeva i Dejana Savića, koji su već potpisali bili za Partizan i primili deo para, preobrati na Zvezdu. To je bio aranžman sa njihovim klubovima. I to je bilo veliko čudo da dva igrača takve klase i takve vrednosti već potpisane ugovore pređu u najvećeg rivala. To je sve uglavnom zasluga Miše Slepčevića, tadašnjeg predsednika. Za nekoliko dana igraće se dve utakmice između Crvene zvezde i Milana ove sezone u Ligi Evrope. Ovi rivali su se sastali 88. Kakva su vaša sećanja na te tri utakmice, jer je jedna prekinuta zbog magle? Magla kao magla. Mislim da spada takođe u onaj fenomen sudbine. Ja lično mislim da je magla pomogla Zvezdi da bude prvak Evrope. Magla je jedna stepenica u sazrevanju i kluba i tima. Sama utakmica je čudna. Igrali smo u Milanu 1-1, pa smo ovde poveli kod 1-0 koji je dao Savićević, koji je iz vojske igrao. Ta magla, to opet nešto što nije normalno, kao da je veštačkim topovima ubacivano pravo na teren. Sudija koji je bio vrlo korektan i dobro nameran, pokušao je do zadnjeg momenta da prolongira, ali ima jedan, ja mislim da do 80. minuta ako se igra, onda je rezultat može da ostane. Ne mogu setiti, samo znam da ima jedan deo kad može da se prizna rezultat. Međutim, nije mogo da se nastavi. Toliko je to bila magla, ja sam sišao dole, ja sam bio u predstavnik kluba, naravno, tome, i onda je sad nastupa ono glavno i presudno. Bile je dve varijante, tu odmah dođe delegat, sudije i predstavnici klubova. Mogla je sutra da se igra odmah ili da se odloži, a onda će UEFA da odredi neki novi termin kroz 15-20 dana. Ja sam bio da se odloži za 15-20 dana, jer bi tad mogli da štampamo nove ulaznice. Ako se igra sutra, važe ove današnje, prema to ne može. Međutim, Ranko Stajković imao drugu ideju. Na toj prvoj utakmici nije igrao Gulit, mislim da nije, ni Rajkar nisu igrali. Izbačen mi je bitan igrač zbog crvenog kartona, ono levo krilo. I on je mislio da je šansa naša veća. Desilo se to da su igrali sutra u punom sastavu. Igrao je i Gulit i Rajkar. Došlo je do tih penala i tad sam video nešto što mi je kasnije nama mnogo pomoglo. Nema kod penala, nema kalkulacije. Svi igrači, Milana se zalete, opali sve snage, imam utisak da i ne gledaju gol.
jer toliko to lopta je blizu i toliko brzo ide da jednako udari u golman. Mi smo ispali. Međutim, to je bila osmina finala. Da, to je jesen. Mislim da je bilo rano za neki ozbiljniji dalje, da smo i čak i prošli, da nije pala magla i da smo prošli. Pitanje je, ne treba zaboraviti da je to bio tim kome je za prvaka Evrope, koji je postao kroz dve godine, su bili neophodni Brodedić, Prosinečki, Mihajlović, Pančev koji je mogao da igra, i povratnik Binić. To su pet novih igrača koji su dali taj novi kvalitet, ne evropski, nego svetski kvalitet Zvezdi. Tako da, da nije magle, ne bi došlo do renoviranja tima, da se shvata da ipak moraš da ubaciš nove igrače, kvalitetni igrače. I onda smo stvorili taj tim koji verovatno da nisu došle sankcije, bi bili dve, tri godine sigurno prvaci Evrope. Da se nisu desile sankcije, da li bi na Marakanu stigli Šuker, Jarni? Pa bilo bi ovaj... Ja sam to i neko rekao par puta. Ne, neki sigurno. Naprimjer, znam da bi Šuker, koji je bio igrač Osijeka, njega je stvorio Ljupko Petrović, da bi došao sigurno. Ja sećam da je jednom kod mene u kancelariji igrali su Jugoslavije, igrala, ne, Srbija, Hrvatska su igrali neku utakmicu prijateljsku ili tako nešto. I nestalo je struje. U kvalifikacijama? Da. Kod mene, sa terase, dakle su gledali igrači koji su doputovali, nisu ni rezerve, su ušli u kancelariju da popiju kafu, sok, ne znam, dok ne dođe struja. E sad, ja mislim da je bio Bilić, ne mogu svetiti da li je Bilić ili Bokšić, neko od njih, je pogledao slika kod mene, velika šampionskog tima Zvezde. I je rekao, je da nije ovoga što se desilo u Jugoslaviji, svi bi mi ovde završili. Da, to je lično kod mene u kancelariji. Da, jer tada je Zvezda bila toliko velika i moćna da je logično da su svi želi da dođu u Zvezdu. 2001. ste otišli u penziju, onda 2008. dogodila se ta neslavna i nesretna situacija. Kako ste proživljavali dane u pritvoru? Pa mislim što... Znači, kad znaš da nema veze, ja sam 7 godina u penziji, no, nikakve, apsolutno nikakve veze. Međutim, šta se radi? Mislim, život je takav. Opet vam kažem, sudbina je čudo. Sudbina upravlja svima nam. Ne mislim u onom fatalnom smislu, međutim, da moraš da vodiš računa. Desio se, znao sam da će jedan dana biti u redu, treba izdržati. Međutim, sport daje životu jednu drugu dimenziju. Ja sam bio i tamo privilegovan, mislim, i Žajić i ja smo bili privilegovani. Od toga da ne mora da ustaneš rano, od toga da su ostali zatvorenici bili vrlo ljubazni prema nama. Mogli smo da imamo posete češće nego normalno. Ja sam dobio ručak svaki dan. Moj veliki prijatelj je Pera Pavlović, vlasnik Radmilovca. Svaki dan sam dobio ručak koji mi je donosio Pera. Sin me obilazio, advokati, pričali smo. I tako, jeste mnogo, 5 meseci, ali je... Ali kad znaš da ćeš da jednog dana će isplivati sve, ne možeš... Znači, ja ne znam o čemu se radi, ali dobro, to je tako. Da li još uvijek ne... Posle se saznalo i ko je i šta je, ali o tome ne treba pričati. Još uvijek ne razgovarate sa Draganom Đajićem? Mi smo imamo jedan privatni, koji nema veze sa fudbalom, nema veze sa sportom, sukob, u kome nema povratka. Čak i neka večera kao što je bila sa Ivom Danevom, pa ste se tada pomirili, ne bi mogli se reći. Ne, nema teorija. Dobar dan, ja sam Nenad Okanović.
Igram zato što volim. A igram i zbog para. A zašto ti igraš? Betole.com. Igraš da dobiješ. Olej. Nikad nisam igrao kuma. Ali seriju A igram sa kumom. Italijanska i sve ostale lige na betole.com. Igraš da dobiješ. Ole. Malo je 25 minuta za ovakvog sagovornika, ali verujem da ste uživali. Meni je bilo zadovoljstvo da razgovaram sa Vladimirom Cvetkovićem, nadam se da je i vam. Hvala što ste bili uz nas, pratite Teme do arene. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.